što je razgovarao i nije čuo prošli put kada sam mu rekao, evo sad ću ponovo da mu kažem, da čuje. Dakle, da, mi se zaista osećamo kao Nušićevi junaci iz romana Hajduci, zato što su i oni svoju, tako je, oni su imali bitku protiv Magareta, tako se i mi borimo protiv Magareta. A gde ste vi u toj celoj priči, u toj podeli uloga, to sami razmislite. Što se tiče investicija, investitora, nemojte molim vas vi o njima da brinete. Nemojte vi o njima da brinete, rasterali ste sve što ste mogli da rasterate, mitingovali ispred gradilišta gde su se gradile fabrike, pretili kako ćete da istražite ovo, oterate ono, srušite ovo, raselite ono, dotle da ste došli do iseljavanja i spomenika Stefanu Nemanji. Dakle, nema stvari koju niste bili spremni da uništite. Tako da nemojte vi da brinete o tome, lezite pod klupu, tamo vam je super, verujte, niste mogli bolje mesto za sebe da pronađete osim toga da legnete pod klupu. To je zaista sjajno, a mi ćemo i ćebence da vam donesemo da vam ne povuče na bubrege i super da vam bude do kraja mandata.